Sad, rekli ste mi malo pre da su vam se obraćali, ne tako često, ali ste imali, da kažem, ovaj, razna obraćanja, pa i čak i za ljubavne probleme, jel? Da, pa ljudi uopće, znate, zaštita građana je jako široka, širok pojam. I upravo nadam se da će u ovaj zakon o lokalnoj samoupravi koji bude bio donet možda biti ispravljena, jer i ta reč dovodi u zabludu građane, koji naravno nisu dužni da znaju od čega to njih štiti, a i u kolizije sa zaštitnikom građana Republike Srbije. Znači, pod istim nazivom dva različita organa sa različitim nadležnostima i zaista ljudi dolaze za sve, pa i sa zdravstvenim problemima i sa problemima koji su za sada zaštitu prava u nadležnosti zaštitnika prava osiguranika ili savjetnika za zaštitu prava pacijenata. Međutim, kažem, niko nije uskraćen, ostao za pružen savjet, onoliko koliko je našli. Lepu reč, jel? Dobro. Da, za lepu reč, psihološku podršku, što je jako važno, jer oni obično dođu na kraju kad više ne znaju gde. Da, jasno. I tu su sad moguće situacije da dođe i do nekog verbalnog ataka, što je opet sasvim razumljivo i mi, mislim, smo svesni da to tako jednostavno... Dobro, tu ste blizu policije. Šalim se, naravno. Ne, ne, nije bilo tako. Šalim se, naravno. To ste vi pomenuli, pa prosto ovo je, rekli ste da je blizu zgrada policije, što možda nekad i nije loše, prosto ovo je... Pa znate zašto? Mnogo ljudi dolazi da se pritužuje upravo na nekakve probleme u izdavanju ličnih dokumenata, lične karte, pasoša i uopšte na poslovanje na rad policijske uprave, odnosno ministarstva. Ne, nije, onda mi njih lepo uputimo, gde će oni podneti svoj zahtev, jer u okviru policijske uprave postoji odsek za pritužbe i šta nakon toga, tako da mi njima 3-4 koraka, jer su građani vrlo često u začaranom krugu, ne znaju gde će. Administracija je vrlo komplikovana. Dobro, ali tu ste da ih makar uputite i to je naravno, da ne gube vreme, već da odu tamo gde treba.